Dijagnostika obolenja srčanih valvula najčešće danas ide ultrazvučnim metodama i ona je danas suverena metoda za dijagnostikovanje obolenja srčanih zalistaka. Kako aortnog, tako i mitralnog, pa i trikusminog zaliska. Postoje i neke druge metode kao što su magnetna rezonanca i jednostavno najobičnijim pregledom se može dijagnostikovati ukoliko se čuje da bolesnik ima šum nad određenim delom tela, ali danas suverena metoda je ehokardiografija, koja može biti transtorakalna i transezofagijalna. Bolesti zalistaka se rešavaju danas hiruškim putem u najvećem broju slučajeva, što znači da se bolesnici operišu, ti zalisci se menjaju ili rekonstruišu, mogu se menjati biološkim i veštačkim protezama, mehaničkim protezama, a takođe se mogu zalisci u današnje vreme menjati i putem implantacije transkateterskih valvula, to je znači TAVI metoda i takođe se sada razvija isto takva hirurgija, to je intervencija i mitralnog zaliska. Ukoliko je uvek moguće, treba rekonstruisati zalistak, no to je daleko teže za hirurga uraditi rekonstrukciju, znači treba imati hirurga koji zna da radi rekonstrukcije, jer prirodni zalistak je prirodni ako ostane i na taj način se i snaga srčanog mišića najmanje umanjuje. Tako da prednost rekonstrukcije zaliska su ogromne, srčani mišić ostaje u dobroj kondiciji, zatim mnogi lekovi ne moraju da se piju i ono što je najvažnije, lekovi za antikoagulantnu terapiju. Tako da prednosti rekonstrukcije su značajno velike i ukoliko je moguće, bolesnik uvek treba da insistira na takvoj jednoj operaciji. TAVI je jedna nova metoda koja se zadnjih 15 godina dosta forsira u svetu i u velikoj ekspanziji, zato što se bez otvaranja grudnog koša, znači kao putem kateterizacije, kroz desnu femoralnu arteriju najčešće implantira ovaj zalistak. Kateterom se dolazi do mesta obolelog zaliska, novi zalistak se kao putem stenta otvara i zauzima mesto na bolesnog zaliska, to je potisuje bolesni zalistak i na taj način se rešava taj problem. TAVI je danas u velikoj ekspanziji, tako da u Nemačkoj se 60% aortnih valvula rešava na taj način. Minimalna invazivna hirurgija sigurno zauzima veliko mesto u hirurgiji valvula i to je trend koji je počeo tamo negde sredinom 90. godina i sve više i više centara koji rade minimalnu invazivnu hirurgiju zalistaka, jer na taj način bolesnici se daleko pre oporavljaju, brže idu kući, dani hospitalizacije su manji i oni se i daleko brže vraćaju na posao. Minimalna invazivna hirurgija može da se vrši iz više pristupa, znači ministernotomijom, zatim torakotomijom, minitorakotomijom ili korišćenjem danas endoskopskih instrumenta.